Bitcoin iza toga, dugo smo sređivali, Branko je fenomenalan novinar i znam njen stil pisanja, kada bi se dodvoravala ljudima, tiraži bi bili ogromni. Međutim, Branko živi ono što piše i piše ono što živi i zato je valjda ljudi i veruju. I želim da pročitam samo nekoliko, ja ovdje imam jednu svesku, ljudi su odobrili da i njihova imena pročitamo, verujte od Vardara pa do Triglava i to je dokaz da kada je nešto iskreno, kad je lepo, kada nema nasilja, kada nema zlih namera, da sve to živi. Ja ne poznajem te ljude, ali Milja Mitrović iz Beograda kaže, ono što je snaga ove knjige, njena nepokolebljivost, uverenju da ne postoji istinsko loše, samo šansa za boljim. Nema poraza, ima samo... Knjige ovde, učenje jezika. I tad si nešto rekao da se prvom knjigom pisac najavljuje, drugom se potvrđuje. Ja ne znam šta onda mi radimo sad s ovom petom. Očigledno da radimo dobru stvar, da sve više ljudi ovde oko nas. Ja sam to ti htjela da večeras ovo ne bude klasična promocija, da sad nas nekoliko ovde nešto, Bog zna kako pametno govorimo, da vi nas tamo slušate i da klimate glavama. To ume isto da bude lepo, radili smo do sada i tako, ali već ova knjiga promovisana u Beogradu 26. novembra u biblioteci Milutin Bojić, u biblioteci u Subotici u januaru i u februaru takođe u Novom Sadu. Govorili smo na taj način, a onda sam htjela da Bora i ja ovde napravimo svojevrstan intervju. Dakle, da Bora pita, ja da odgovaram, da se vi uključite, da pitate, da razgovaramo. Ja, Pirot, doživljavam na poseban način. Svi ti gradovi su divni, krasni, lepi, a trenutno živim u Beogradu. Ko zna, hoće li tamo ostati, pretpostavljam da ne, ali sve jedno, te god mene što bi dovodio, ja ću ići, neću se opirati. Ali Pirot je nešto posebno. Noćas sam najavljujući gostovanje ovde tako nešto i rekla, da sam u Pirot došla kao izbeglica, iz Pirota sam otišla kao dobitnik nagrade grada za doprinos obrazovanju. Da sam u tih 9 punih godina, zaista 9 punih godina, jer smo porodice i ja došli u Pirot 28. juna, baš na Vidovdan 99. godine, a odavde, eto, sticajem ne znam kakvih okolnosti, otišli baš na Vidovdan 2008. godine. Za tih 9 godina, dakle, svega je to zaista bilo i kako sam noćas neki napisala, imala sam dobro prilika da potonem i samo jednu da opstanem, pa krenu u školu, ovde završi osnovnu školu, ovde dobio te neke prve nagrade, prve države iz fizike, iz hemije, novine su bile pune naslova, mali Tesla iz Pirota, Piroćanac, genij, on kaže, mama, a što kaže da sam ja Piroćanac? Pa rekao, sine, jesu, što ti mogu, dok Melanija, ona je zaista prvi rođendan ovde proslavila kao Piroćanka i krenula ona u vrtić, ah, morala sam da je upišem u vrtić i pre tog zakonskog minimuma i pre nego što je imala, napunila godinu i po dana, ali eto, dobro, nije se uvijek izlazi do susret. Sjeća se kad je počela da govori, dakle, progovorila u Pirotu i dolazi kući, uzima lopticu, gađa mi, kaže, gačkam, gačkam. Tako da je moja veli baš malo Pirotčanče. A volim Pirotu, sad vas gledam i osjećam se toliko dobro da skoro da ne znam šta je šira slika svega. U principu, duboko verujem u to. Ono što daš, to dobiješ u životu. Ja se dajem, zaista, i kad mi kažu neki ljudi, pa dobro, ženo, nije ti malo godina, 45, pišeš baš o svemu, mislim, tako se osjećaš. Ali zašto je problem pisati o tome kako se osjećaš? Ja nemam problem sa tim. Znači, zašto je, ne znam, mudrije slikati se u kupaćim gaćama i to postaviti na Facebook, a opasno je raditi ovo što ja radim, da otkrijem kako se osjećam u datom momentu. Ja znam, mi smo svi jedno, mi smo svi povezani. I ono kako se ja osjećam, to vrlo utiče i na nekom drugom. Mi mislima komuniciramo, prava mala čuda mi se događaju u životu. Na koga pomislim, on se javi. Tako da zaista ja se dajem, ono sve što imam, ja to dajem. A to koliko dobijem, da vam ne pričam, Bora je samo delić pročitao utisak i zato sam i htjela da večeras radimo ovo kao intervju i da krenemo baš tako kako smo krenuli od tih utisaka. Dakle, knjiga živi, ona je već negdje otišla, neko je to pročitao i sada se javljaju i ovako to doživljavaju. I šta je